dobrodošli mi svi u još jedan Vinmaz. Evo i Busla vas pozdravlja. Pre nego što krenemo, želim naravno da vam čestitam novu godinu i da vam poželim sve najlepše, da vam se zahvalim za podršku koju ste mi pružili u prošloj godini. Planiram jedan poseban video u vezi toga, da pričam malo onako uz kaficu ili uz čaj, nebitno, o nekim tako malo bitnim stvarima koje vezano za prošlu godinu. I tako da neću sad puno dužim u vezi toga. Danas za vas imam finale. Konačno finale Project Polisha. Ultra giga mega sam zadovoljna. Znači ovako. U stvari, pre nego što krenemo, makeup look na sebi imam, znači, Gingerbread Too Faced Spice paleticu. Inače, ovu paletu sam odlučila da koristim za... Ovo će mi biti ona prva paleta što sam pričala, znači i Pendant Palette, ponako recimo na 2-3 nedelje da menjam. Odlučila sam da ovo bude prva i onda kad završim, ovo ćete vidjeti, snimit ću video gdje ću vam podijeliti ono kao sve moje utiske. Odlučila sam da bude ova i shvatila sam da ne mogu... To mi je bio problem, da. To mi je bio problem uvek. I konačno sam sad došla do toga, a to je da, ja kad se fokusiram tako na jednu paletu, mene ova jedna paleta, mene ona ne zadovoljava, znači ona meni ne pruža sve ono šta meni treba, znači boje koje meni trebaju, tako da ću ja da se fokusiram na nju i znači većina senkica koje koristim će biti iz te palete. Ali, inače opet žurimo zbog baterije, tako da ovo će biti no cut video, bož pomozi. Tako da, neke stvari koje boje ili neku viziju koju imam ili bilo šta, ako želim da uzem još neku paletu pored te, nebitno, i da kombinujem, ja ću to da uradim, ali glavna, ono, većina senki će biti zapada. Ali sam sad zakomplikovala i sebi. Uglavnom, ovaj look danas je isključivo iz ove palete. U pitanju je ovako, znači, koristila sam, čekaj samo da idem, Hot Toddy, da, to je ova ovdje, kako sad da ovako, jao, kako me žiciraju ta njihova, evo ga, znači, Hot Toddy, ovo je sad sve naopačke, ništa neću uspjeti da vam pokažem kako treba, znači, Hot Toddy imam na samom lidu, zatim suprotno prst, ovo mi je ovo i ovo su mi obrve, zatim gore imam ovo Spice is Nice, vrlo skandalozni naziv, taj Spice is Nice mi je Kris i gore ovako je ovaj koji se zove, ne vidim ovdje u monitoru, Spiked Eggnog. To imam gore kao highlight i unutra u inner corneru je Warm and Toasty. To je ova ovdje, evo ga, kako dobar autofokus, oh my god. Da, totalno sam happy. Tako da to je to, danas sam jel malo to kao boring, sve iz jedne palete, ali neće buduće biti. Zatim, isprobala sam ovaj novi ruž. Rekla ste da vam prijavim kakav je, gmine moje, ja sam oduševljena. Ja sam oduševljena, ovo je tako dobra boja, ali je još bolja formula. Vidjet ćemo kako će se držati, ali tako je creamy. Kad ti otpane parče, usne. Užasno. Nije nego noćas nisam, zaboravila sam da stavim labelo. A ja jednom kad ne stavim labelo, to je znači katastrofa. Jako je kremasta, znači nije onako suva mat formula, nego je kremasta. To možeš da uradiš, ja ovo sad nosim, već imamo ušminku jedno sat i po vremena sigurno. I uopšte ono mi nije onako da mi nešto zateže. Usne stvarno je brutalno, baš sam zadovoljna. I boja je tako interesantna, ta kao neka burnt orange. Ne znam, meni se to jako sviđa. Tako da to imam na ustama. I da, probala sam ovu novu maskaru jutros. Znači, ovo je Unlimited maskara. Ovo ste vidjeli u ovom posljednjem holu koje sam pokazala. Nije loša. Nije loša, gmine. Nije loša ova maskara. I baš mi se sviđa što imaš ovo da saviješ i jako pomogne. Ne znam, četkica nije sada ono, recimo, ovo je moja omiljena četkica, definitivno. Ali ovo mislim da se većini žene ne bi ni svidjelo. Ovo je jako dlakavo i onako ti stvara te
kako da kažem, evo ga. Znači, nije onako jedna od onih urednih maskara, ova make-up Revolution, ali ja obožam, to je po meni omiljena četkica za mene. A, znači, ova nije takva baš, malo je preciznija, ali daje volum. Baš sam ono, znači, baš sam se bila iznenadila jutros i super je, pošto je tako precizna i za donje trepavice. Tako da, definitivno, baš sam onako pozitivno bila iznenađena, pošto tako kad vidiš nešto, kažeš. Da, misliš da je odmah neki gimmick i fazon, ali nije, super je maskara. Tako da to sam vam rekla sve i nokti, na noktima imam znači iz ovaj Project Polish, to ćete vidjeti sada. Znači ovo je moja Christmas kombinacija. Ovo je Flormar koji sam potrošila i koji sad ne vidim pošto sam čela. Znači La Rouge 384 iz ovaj Project Polish-a i ovo je od gore, čekaj samo da ovaj skontam, ajmo, od gore je ovaj China Glaze, prelepi ovaj glitter, koji se zove glitera graffiti, glitter, glitterati, šta ja tripujem u svom mozgu. Tako da to je to. E sad sam ovdje poremetila sebi, čekaj da vidim, odakle sam ja ovo uzela, aha, evo, sad sam ovdje poređala sebi, po tablama kako i šta ide i kako se gde i šta nalazi. Znači ovako, reći ću vam prvo statistiku, znači ultra giga mega sam udala po statistici. Ovako, znači, u 2017. U stvari, ajde ovako, prvo da kažem jednu stvar, a to je da, nisam naravno sve ove lakove potrošila, ovo su bili svi lakovi koji su znači bili u ovom tagu Project Polish-u 2018, znači ovako izgledaju ove dve tablice, evo ga, jedna je jesenja, jedna je bila malo letnja, onako malo summery colors, pošto kada mi je ovo došlo do preko glave, onda sam poželjela nešto malo ovako veselije. Ovi, prošli video, ja sam vam rekla, već sam bila onako, znači to je bio kraj novembra, početak decembra, ja sam bila u fazonu ono kao, dosta je bilo, već mi je preko glave, ajde napravim finale i koliko sam potrošila, nebitno, baš me briga, bla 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 bla. Ali, vi ste me toliko inspirisali svojim komentarima i gledala sam nove videe od Cherish, Pretty Pistol i T6 i naravno da sam se zapalila, ono, malo mi je falilo. I nekako sam samu sebe izmotivisala i baš sam dosta potrošila u posljednjih mjesec dana. Znači u toku decembra sramila sam neke stvari koje sam mislila nema šanse, svaki dan sam, dobro ne bukvalno svaki dan, ali svaki put kad sam lakirala nokte sam koristila uglavnom lakove koji su iz Project Polish-a i stvarno sam uspela da završim ekstra, jer je bilo, kao što ste mogli da vidite u tom prošlom videu, jako puno lakova koji su bili ono tipa tek ono skoro pa završeni i to mi je bilo stvarno glupo da ostane tako i nekako ono naš kad se trudiš svo vrijeme, celu godinu i trošiš i ono kao sad da odustanem, nekako nisam to ja. Tako da ćete vidjeti ovdje jako puno završenih lakova u toku znači ovog sad zadnjeg mjeseca i naravno da ću vam snimiti i intro posebno, ali mislila sam da ću to da stavim u isti ovaj video, ali što me ovo nešto da koncentriš, kako ovo Harry Potter muzika. Ali ipak ću da podelim u dva videa, pošto nema šanse da mi ova baterija izdrži dok ja to vama sve sad to rokočem. Znači ovako, dakle da krenemo, hoću da vam kažem jednu stvar, a to je da sam ultra giga mega zadovoljna, eto to hoću da kažem, jako sam zadovoljna napretkom, zadovoljna sam količini lakova koji su otišli i baš sam ono, znači išla sam u prošle vide i kao što sam rekla, znači dala sam po statistici žestokom. Znači ovako, pazi ovo, 2017. Imam zapisala sam ovdje na telefonu. 2017. ja sam potrošila 48 lakova. Da li vi možete verujete? 2016. 25 lakova. Znači, sećam se to 2017. da je bilo onako jako puno bilo po pola onih Avonovih lakova, po pola je bilo, ne znam, znači ludilo. Jer sam ja to u toku 2015. 16. sam imala Project Polish pa sam ih trošila do pola i tu se dosta nakupilo, tako da je mnogo više i otišlo. Nebitno. 2016. 25. 2018. ukupno 42. 42 laka gmine je otišlo.
Da li vi možete da verujete? Ja sam oduševljena. Znači ovako, imam base coatova, imam 6 komada. Project polish, ukupno sve iz project polisha, završila sam 31 polish. Znači 31! A van projekta, neki tako random, sam pozavršavala 5 lakova, znači sve ukupno 42. Znači, ultra, giga, mega, sam happy. I sad ćemo da bacimo ovo čudo. Ovde da mi slučajno ne bi zujao mikrofon. Znači ovako, idemo prvo za ovu jesenju tablicu ove, da vam pokažem sve. Znači, ona izgleda ovako. I ne znam koji mi je očin bio da ja ubacim sebi 3 ove. Mislim, to sam još tad znala da sam se zeznula žestoko. Ali ono... No comment. Inače, kad budete gledali intro, šta sam napravila za Project Polish 2019. Vi ćete umreti, znači ono, neću ništa da vam otkrijem. Nisam normala, definitivno. Znači, ja sam sebi ovde stavila 3 ove zlatne i naravno da jednu nisam završila, pošto su mi se popele preko glave, naravno. Tako da, eto, to je jedina stvar koju mogu da kažem da sam ono pogrešila što se tiče ovog color šeme ovde na ovom jesenjem zimskom točkiću, da tako kažem. Tako da idemo iz početka. Uvijek sam kretala od ove ovde bojice kada sam pravila update-ove. I to mi je inače žao. Voljela bih da sad sljedeće godine da... Ne znam kako bih to uradila, da nekako napravim spisak kako sam koju trošila, pa tako da da pričamo o lakovima ili ne, na kraju barem ili ne. Hoću da imam tu statistiku kako je koji odlazio, znači bukvalno po redu. Tako da, uglavnom, nebitno. Znači, idemo prvo na ovaj. Ovo je Color Show. Čekaj, sad ćemo ovako. Da mu ga damo. Evo ga. Color Show 60 Seconds. Zove se nijansa Blush Berry. Broj 20. Uživala sam ovoj nijansi zato što je ovo totalno grungy, totalno 90-te, totalno moje detinjstvo i ono šta više reći. Zatim, Running in Circles je sljedeći koji je otišao. Running in Circles je moj omiljeni China Glaze lak, jedan od omiljenih. I toliko je divna završnica, toliko je, ne znam, jedna od najljepših zelenih nijansi za moju kožu. Meni se jako sviđa kako mi stoji, uvek me nekako ono raspoloži i razveseli ta boja, predivna je. Za proleće, za jesen, meni ono skroz mi ide ova nekako all over bojica tokom cijele godine. Zatim sljedeća je Blue Bells Ring. Za nju sam dobila jako puno komplimenata od vas. Ovaj lak je bio da li pokvaren ili mu nešto falilo, ne znam, ali jako je smrdeo. Znači, to je tako biohemijski jedan smrad, užasni. Ali osim toga, ništa nisam primetila da mi smeta na bilo koji način. Prelepa jedna metalik, mat završnica. Boja je fascinantna. Predivnoće, obožavam ovaj lak i ovo ste me uvijek pitali koja je nijansa, toliko dobro, a kada ga pogledaš u ovoj bočici uvijek izgledao nekako onako bljak i ništa posebno i totalno mi ono, sad sam se setila eyeliner, ovaj sam nosila ovaj novi, vidi kakav sam debil, što sam pokazala u Lili paketu, ovaj NYX-ov, nije loš. Za sad vidjet ćemo da li će se sušiti brzo ili ne, ali stvarno nije loš. Prvo sam uzela da koristim ovaj Catrice koji sam stavila, ovaj Glam & Doll koji sam stavila u proizvode koje želim da potrošim do kraja godine, ali izgleda da se osušuje, totalno sam se, uspala sam samo jedno oko da uradim sa njim, tako da stavila sam nešto što sam već potrošila, nisam ni bila svesna. Nebitno, uglavnom ovo je jako dobar i onako baš je fino potentan i crn. Sviđa mi se, nije mi prvi put kad sam ga ostavila, nije mi bio baš toliko, ali ono, ok, vidjet ćemo dok će da traje. To je najbitnije. Znači, ovo je Blue Bells Ring, kažem još jednom, kada sam ga gledala ovako u bočici, bio je ono kao neka onako... Nije ugasla plava, ali nije ni ona, ne znam, najvibrant i naravno da nisam isključila ovaj za vodu. Sorry mine, znači ovaj, ali je na noktima bio predivan, to je ono što je najlepše. I to je to, idemo dalje. Znači sljedeći je ovaj sivi, evo ga,
I on izgleda ovako. Ovo je takođe 60 Seconds ove od Maybellina. I izgleda ovako, zove se City Smoke. On je sad ovako malo ide na pink, zato što sam ja u njega sipala ljubičasti lak koji sam sama pravila, koji je takođe u ovom tagu, ali na drugoj ovoj tablici. I iz te bočice nisam mogla da ga izvadim. Gde? Sad ću vam ga odmah pokazati. Evo ga. Ovo je Avonov. Sama sam pravila taj lak i onda on postoje jako gust i ne znam, tako se nešto sav razdvojio, užas neki, nisam mogla da ga koristim u ovoj bočici. A u ovom je bilo ostalo malo još te sive koja nije bila dovoljna za aplikaciju na mojim pandžama. I onda sam ja kao ultra pametna gmina pomešala to sve i na taj način ga uspela potrošiti, ali je onda ova bočica dobila tu neku ljubičasto sivu bojicu, mada nije, bukvalno identična boja kao ovaj poklopac, bila skroz siva. Tako da, to je to. Zatim, opa, idemo dalje. Sljedeći je ovaj zlatni Mod Gold, se zove, iz Avona. Prelepa zlatna nijansica, koja je onako baš full on zlatna, znači ono staro zlato, onako žuto narandžasto skoro na taj fazon. Taj mi je bio super, nije bio toliko opaque, bio onako dosta prozračan, tako da je brzo otišao. Zatim sljedeće, ovo mislim da se zove, majko, eksplozija, Deda Mraza. Stalno nam idu ovdje na TV ove zimske čarolije, tako da, nebitno. Uglavnom, ove ne znam kako se zvao, da li glimmering ili, ne znam, uvijek zaboravim gde. Bio je jako interesantan, onako kao neki njut sivo-zlatni lak, baš natripovana boja, ultra giga mega. Zatim dolazimo do ovog koji nisam potrošila, 394 Golden Orchid. To je ovaj ovdje. On također izgleda jako ružno ovako u bočici, ali gmine, on toliko lepo izgleda na noktima. Skroz su te šljokice onako nekim duginim bojama, predivno nešto. Ako imam još uvijek taj snimak, stavit ću vam ovdje gdje sam to usnimala sa telefonom, prelepo nešto. Ovako ovo svetlo mu ne pokazuje ništa pozitivno, koliko je zaista prelep. Tako da, eto, njega je ostalo ovoliko. Idemo. Evo ga, ovoliko ga je ostalo, jednostavno nisam uspjela da ga potrošim, ali mislim da ćemo se još vidjeti i vidjet ćete, stavila sam ga u to vam nisam rekla početku. Znači, sve ove lakove koje nisam uspjela da potrošim sam stavila u rolovala sam, ili kako da kažem, znači prebacila sam u sljedeći 2019. Project Polish, što ćete naravno vidjeti u jednom od sljedećih videa. Tako da ovaj će, eto, ići tamo, jer stvarno sam onako razmišljala sam da li da uzem nove, da li ovo, da li ne, na kraju, ajde, neću da pričam, ne, uglavnom, sljedeći Coconut Kiss je ovaj ljubičasti i on izgleda ovako. Evo ga, znači nisam ovdje zabeležila, ali dosta sam otišla. Mislim da se s ove strane bolje vidim. Evo ga. Daleko sam ispod sredine. I to je to. Ovaj lak je predivan. Koristila sam ga za ombre. Nosila sam ga sam sa sobom. Koristila sam ga sa onim Looms toperima. Sa China Gliss toperima. Stvarno jedna divna, predivna, ljubičasta bojica, onako hladna. Meni se to jako sviđa, ja ne volim ljubičaste koje imaju više crvene u sebi. Više mi se sviđa ovako na hladno, ali eto, nisam uspela do kraja da ga potrošim. Ali svakako mislim da će jako lako otići u odakle sam ja ovo sad uzela? Da će otići lako, aha, u 2019. Znači, zatim idemo dalje. Ovo mislim da se zove Matte Slide. Ovaj lak, ovo je predivna bojica. Ovo sam uživala ultra giga mega. Ovo je kao neka brown, siva, miš, prdi boja, što ja uvek kažem. Zaista sam uživala. Jedino nije mogao da se koristi za ombre. Nekako je bio, ne znam,
previše vodnjav za tu kombinaciju i ovaj nisam mogla da ga koristim na taj način, ali inače prelepa bojica, pravo na kona jesenja, uf, obožavam je. Zatim Morgan Taylor, koji je cijele godine bukvalno stajao na jednoj jedinoj ovoj crti. Znači, koristila sam ga jedan period u toku leta i onda posle toga ništa. Ne znam šta mi bi, ali ja i ovaj lak uopšte nismo komunicirali. Ova boja, ne znam šta se tu desilo. Jednostavno. To je to. Zatim imamo ovaj teksturalni rubi od Avona. Ovo je, kako se zove, Mineral Crush. Evo ga, on izgleda ovako. E, pazi sad, ovo mi je, znači ne mogu da vam objasnim koje mi je ovo zadovoljstvo sad ovako da vam pokazujem ove lakove. Lepo, znači, da ne moram da se mučim, da mi se sve lepo fokusira, da sve lepo možete da vidite. Znači, ja sam sve ovo morala da ono, uz pomoć štapa i kanapa, znam da vam to je dosadno za vas, ali meni je ovo jako ultra mega hiper, znači ovaj autofokus, znači, Uglavnom, crvena boja, tad još nisam bila toliko za crvene boje, ali ono, potrošila sam ga tek posle toga, tek posle ovog malog sam zavoljela crvene boje i ne znam, valjda je ovo doprinjelo, nemam pojma, ali svakako nije neka crvena koja, više onako bila kao ta neka strawberry red, ono, ne znam, ja to ne volim, meni to ono, ili je crvena ili je crvena. Ali eto, otišao je, zatim, o, psihodelije, čekaj brate. Da, ovo je sad skoro otišlo u neke druge krajeve YouTube-a. Evo, slušat ćemo vatricu malo. Znači, sljedeći je Snow Globe. Evo ga. On izgleda ovako. Ovo mi je isto jedan od omiljenih, stvarno iz ove otečajnog leza. Nema više da se kupi. Ja sam, ovo mi je druga bočica koju sam potrošila od tog laka. Stvarno mi je prelep, obožavam ga. Skoro su onako te neke rainbow šljokice. I zašto se za tako loše vidio? Alo bre. Čekaj, evo ga. Ovo mi je true color. Vidi kakva je. Prelepe, što volim te šljokice. To su mi omiljene šljokice. Nema lepših od toga. Zatim imamo ovaj Madness. Uvijek znam da je neki Madness, a ne znam šta. Mozaik Madness. Evo ga. On izgleda ovako. On je u tom nekom kao neke plavo, crne trakice. E, bukvalno kao ovaj što imam sada na sebi. I to su lakovi koje vam stvarno ne bi preporučila osim za jednu priliku. E, znači, evo, tačno možete da vidite. Vidi ovo. Čekaj. Vraći se, vidi ove dlačice, jer vidiš ovo? E to ti je osobina tih šljokica sa tim trakicama i sa tim tačkicama i šta ja znam. Znači ima, bio je jedan predivan koji se zvao iz one Apokalipsa kolekcije. Rest in Pieces, zombie kolekcija. Znači, taj je bio fantastičan, predivna, neka zlatna, ne neko ludilo mozga, to sam panovala prošle, pretprošle, nemam pojma, godine. I to je isto bio na taj fazu, znači kao i ovo. Lepo je za jednu priliku, ali moraš da staviš ono, ne znam, jedno tri barem sloja top coata da ne bi imala te dlačice. Znači, koji je užas, ono, kao imaš lak za nokte iz kog idu dlačice, ono, fuj. Znači, to mi je ono, fuj. Bez veze, ali inače, ovaj Mozaik Madness je predivan, nijansa i boja tih šljokica, fascinantna, sve stoji, ali ne znam, ne mogu da ga trpim više od ono 2-3 dana na noktima, nema šanse. Tako da, to je to. Idemo dalje. Zatim imamo MAC-ov Formidable, uvijek brkam naglasak. To je bio kao neki Vixen duohromac, jako lepo to sve izgleda. U suštini u ovim MAC-ovim bočicama nema puno. Koliko oni imaju? Koliko mililitara? 10 mililitara. E pa i nije tako malo. Bukvalno kao i Nailwear Pro od Avona. Nebitno. Znači, kao neki duohromasti, crveno, Vixen, zeleno, vidiš ti, to se sve nešto menja i tripuje. Tako da, on je onako prilično brzo otišao, koliko se sećam. Zatim imamo ovaj divni plavi koji sam baš uživala. Sam vidim kako se zove, 59 Marina Chic. Evo ga. To je onaj onako off black, znači kao crni, a nije, nego je teget.
Ja bih voljela da nabavim, sad sam poručala neke Zoe lakove i vidjela sam tamo na sajtu da imaju ove isto tako neki, mislim da je još malo plavlji. Više bih voljela da je ovaj bio za nijansu plavlji, za nijansu, da ne ide toliko taj black, nego da je više onako, da malo više ima ta teget. Jer ako kad ga pogledaš, evo, znači vidi, izgleda bukvalno kao crni, a nije, mislim jeste, ali ja ne želim to. Hoću da kupim lak koji jeste teget tamna, ali vidi se da je teget tamna. Zatim, ovo je bio mini China Glaze u nijansi Fairy Dust. Da, evo ga. Znači, to je ovaj ovdje beli. Moram ovako stavim ruku čisto da vidite zapravo kako izgleda. Evo ga, znači bukvalno providna baza i srebrnkasti taj neki gliter koji možda malo imate neke kao da je neka rainbow šljakice, ali baš i nije. Zatim sljedeći je ovaj prelepi Trula Vishnja, znači klasika. To je ovaj ovdje 357 Burgundy Kiss. 357, jel se sjećate one grupe, ako ste potekli iz 90-ih, sjećate one grupe rap 357, ne znam, odakle mi je to sa pala pamet, Bože me prosti. Uglavnom, evo ga, on izgleda ovako, znači onako ona klasika Trula Vishnja, nema tu šta da vam pričam. Zatim dolazimo do nijanse Pure Joy, obožavam ovu nijansu, obožavam. Ovo sam dobila od Ivana, i kupila sam ovaj, gdje mi je, mislim da sam ga vidjela ovdje negdje od gore, nebitno je što da tražim. Ove, skinula sam ovdje, hoću da skinem ove police, kupio mi Ivan ove police za lakove, pa ću to da namještam. Nebitno, uglavnom sad su mi ovdje u neseserima na podu. Pure Joy kupila sam još jedno zato što je brutalna nijansa, brutalna. Ovo sam dobila od Ivana i to je onaj tip laka koji kad otvoriš u narednih godinu dana, on će krenuti da se suši. Znači, rekla im ove Cleopatra šljokice od China Glaze. Evo recimo. One mogu da stoje još 5 godina ovako. Bukvalno ne bi im se ništa desilo. Zato što je ta baza takva da je, vidi ovo kad je ja ovako, vidiš kako je skroz onako likvid, skroz je viskozna, skroz je ovaj tečna. I jednostavno znaš da Cleopatra neće da te izneveri. Jednostavno neće se zgusnuti, a ovaj tip šljokica, imam još nekoliko lakova na taj fazon, nekoliko nijansi od China Glaze-a, bukvalno se toliko zgusnu, toliko se uslinave u momentu, znači u roku od godinu dana. Znači kada ga otvoriš, ne možeš ti sad kao otvoriš ovaj Pure Joy, kao koristit ću ga samo za Christmas, bacit ćeš ga. Tako da moraš da radiš na ovoj nijansi nakon godinu dana, aktivno. Ove, inače, stvarno prelepa nijansa, obožavam je, totalno je Christmas i totalno ono kao crveno, gold, na taj fazon, prelepa. Zatim to je to. Idemo dalje. Sljedeća nijansa je ova, ovo je divno bila. Ovo je Debi, ne znam šta je, a, 105, ne razumijem se ove njihove, ok, idemo dalje. Nastavno mjesta, znači, Debi, stali smo kod Debi, to je ova kao neka vilenska fairy duohrom lavanda bojica, prelep top coat, savršen topper, prelep, obožavam. Zatim sljedeće je ovo, mislim da se zove Sterling, ovaj gel finish od Avona. Evo ga, on izgleda ovako kao neka tamna gun metal, ono srebrna bojica. Ok mi je bilo, nije neka moja omiljena, ja ne volim te tako hladne metalik, ali u suštini potrošila sam je. Dugo je stajala, mislim da dugo je onako bila na jednoj crti, prije što ću da krenem uopšte da je trošim, da samo sebe pripremim. Tako da eto, to je to što se tiče ovog toškića, kao što možete da vidite imamo samo znači Coconut Kiss i ovu orhideju od kako se zove, Flormara, koje, znači to su jedini koje nisam uspjela da završim, plus naravno Morgan Taylor, ali svakako prebacujem ih u sljedeću godinu i to je to. Kažem još jednom, ultra sam zadovoljna izborom mojih boja, stvarno baš onako jedna lepa jesen, zima paletica i stvarno mi je bilo onako zadovoljstvo da koristim. Ubacila sam i neke starije nijanse, ubacila sam i neke nove koje volim, koje sam u tom momentu ono kao su mi bile totalno
aktuelne, tako da to mislim da je baz, mislim da je to jako bitno, da ubaciš u tag nešto što znaš da ćeš nositi, što ti je ultra sad ono kao si zapaljen za tu nijansu, ali i nešto što je ono kao stara garda lakova, čisto da se troši. Uglavnom, idemo sad na sljedeću. Ovo je letnja paletica bila. Ovako je izgledala. I sad, krenut ćemo od ove ovdje bojice. Ovo je Tropical Sun ili tako nešto od Max Factora Nailfinity. Ja sam, znači, debil i ja sam ovu bočicu bacila u smeće zajedno sa svim onim kad sam završila snimanje onog videa šminka koje sam završila u 2018. Pokazat ću vam sliku, mislim vidjeli ste, ako ste gledali taj video, vidjeli ste da sam završila lak do kraja, ali eto, znači završio je u kanti za smeće. Bio je prelep, bio je onako skroz kao taj neki toper koji namažeš ono tri puta i onda dobiješ taj neki ultra narandžasto žuti neki sedef, neko ludilo mazga, baš je bio onako za sunce i za recimo nekog ko se kvarca ili ko ima tamni ten, meni nije to baš, vidi, nije to baš za mene bilo, ne znam, ali dobro, eto, stvarno je bio ono, znači već godinama sam ga imala i žela sam da ga potrošim. Zatim idemo dalje, dolazimo do ovog Flormara koji trenutno imam, znači bukvalno posljednji trzaj su bili pre koji dan kad sam namazala ovaj manikir, da vidim samo gdje mi je, evo ga. Znači, on izgleda ovako. Počeli smo gore, pa onda kako sam radila update-ove, trrr, i to je to. Ovo na dnu, mislim, to je tako neka, samo se čini da ima nešto, ali nema. Znači, 384 La Rouge, tako se zove nijansica. I to mi je stvarno bilo baš onako otkriće i totalno mi je bilo čudno, zato što je to nijansa koja nikad ne bi, kao što sam rekla, 100 puta nikad ne bi sama sebi kupila, ako mi je bilo previše narandžasta, previše crvena, previše ono fuj, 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 crveno, fuj. Ali stvarno sam uspjela posle ovog challenge-a da zavolim crvenu i ne samo da zavolim, kao da je istrpim, nego da uživam. Potrebna mi je nekako ta klasika s vremena na vrijeme da se osjećam ženstveno, prije mi. Tako da, eto, ovo mi je pomoglo u tome. Jako neobična Christmas i crvena, koja ima jako puno narandžasto u sebi. Zatim idemo dalje. Ovo je Manhattan Unionsi Meowtiful 350. Izgleda ovako. Evo ga. Znači, on je otišao do kraja, ja sam ovo trošila, cijelo leto sam maskala nokte sa ovom bojom, to je jedna predivna ciklama, hladna, prepuna hladnih tonova, baš onako kao što meni prija za moju kožu, totalno me otvori, ovo moje žutilo, znači, jako, jako, jako mi dobro stoji, tako da, evo, ovdje piše Meowtiful 350, žao mi što kod nas nema Manhattan kao brand, vola bi da isprobam još dosta stvari od njih, ali eto, ovu nijansu to mi je Ivan doneo iz Austrije, tako da sam uspela da je probam i obožavam je. Zatim, idemo dalje, zatim imamo Oysters and Champagne 04, gdje sam stala, evo ga. To je ovo, ovo čudo je kao taj neki strukturalni, ali on je zelen. Zelene boje. Ne znam koliko se to može vidjeti, ali nekako kad ga pod određenim uglom namestiš, onda vidiš u stvari tu zelenu bojicu. Jako, jako, jako je čudno. Imate neke rose gold flakes i te neke zlatne te neke zlatne šljokice. Ne znam, sviđa mi se kako mi stoji. Volim te nude koje su tako malo čudne. Mislim da mi te najbolje stoje na moju žutu kožu. I ne znam, ako sad kada gledam da baš se vidi, ako kada na ovaj svetlo vidi se ta onako svetla neka lime green. Nešto na taj fazon. Tako da to je to. Zatim idemo dalje. Imamo ovo ovdje čudo. To je ovaj lak koji trenutno imam na noktima. To su te šljokice. U pitanju je, sam vidim kako se zove, Graffiti Glitter. I evo ja sam ovdje obeležila dokle sam stigla. Ja sam jako zadovoljna. Ne znam da ćete uopšte moći vidjeti tu sad nešto da vidite. Vidi se, evo ga. Vidi se malo. Ovo je jedan od tih glitera koji se toliko stvrdnu, znači haos, haos, haos.
Ali može lako da se nanosi sa sunđerčićem, tako da nije toliko problem. Eto ga, dlakav ostavlja dlačice, ali divna je boja, volim sve što ima veze sa zelenom, tako da meni je to skroz ok. I naravno ide u sljedeću godinu. Zatim imamo ovo čudo, ovo je Holo Rainbow i ne znam zašto, ali ovaj lak je skroz postao plave boje, ne znam šta se tu desilo, neka oksidacija, neka hemijska eksplozija, ali ovo je bila jedna od najlepših minimoja, znači jedna od najlepših holo kombinacija, stvarno onako guste šljokice, bez imalo baze, znači namažeš jedan, samo jedan jedini kod i ne treba ti ništa drugo, stvarno dobiješ ono što kako izgleda u bočici. Evo ga, znači to je ovo ovdje čudo. Vidi kako dobro izgleda. Evo ga, znači on je otišao još letos. Jako je gust, jako je opek. Jer, mislim, u suštini nekad ja i uživam u tim koji imaju kao više baze, prije mi to. Nisam uvijek za ove gustiše, ali više sam za to da stvarno bude potentno nego da ono ti treba sunđer da nanosiš ili u 500.000 slojeva. Tako da to je Holo, nijansa se zove 01 Hello Holo. Vidim, znači znam da ima još kojih nijansi, ali toliko imam šljokica ne treba mi, ali je stvarno dobar i preporučujem vam. Zatim imamo Kiko u nijansi 389. To je ovo ovdje, prelepa mint nijansa, vidi kako je divna. Fuj to, ruk. Sanje nešto. Divna mint letnja nijansica, vidi kako je lepa. To sam dobila od Selvije, jako mi je drag taj lak. I volim što sam ga potrošila, pred kraj već počeo onako da se lepi skroz i bukvalno sam ga u posljednji čas završila. Da ne moram da koristim onaj razređivač, tako da eto, to je to. Zatim imamo lak koji sam sama pravila. E da, i to sam zaboravila da vam kažem na početku videa. U prošlom videu vidjeli ste da sam tri nijanse, u pitanju su ove tri nijanse, sam bila zamenila u toku jeseni. Ne znam zašto i kako, zašto sam to, valjda su mi dosadile, shvatila sam da ću potrošiti i već je ono kao krenula jesen, hoću tamne boje. I onda sam ih zamenila sa nekim tamnim, ali vreme je jako brzo prošlo, došao je onaj prošli video i ja sam odustala, nisam ih ni pipnula, te nove koje sam kao ubacila. Tako da, zbog da svima nama bude lepše i jasnije, ja sam ponovo ofarbala ovaj boj mali, ovaj točkić i stavila, vratila ove tri boje, tako da nikom ništa, nisam one ni mirisala, ni koristila. Tako da, ovo je ta koju sam sama pravila i inicijalno, znači, stavila ovdje, ali možete da vidite kako sam prefarbala ovaj pre koji dan. Znači, ovo je ta narandžasta. E, ona je bila, znači, ništa, ni bukvalno milimetar. Bukvalno to što sam sad obojila taj swatch. Tako da ću nju prebaciti za sljedeću godinu. Zatim, imam predivnu Japanese koji toliko volim, evo ga, to je ovo ovdje, toliko volim ovu nijansu, toliko mi je divna narandžasta, ona prava, onako vatrena narandžasta, jako je loš na prirodne nokte da se koristi, jako se čipuje, znači bukvalno za jedan dan spadne, jako su loše kvaliteta ovi njihovi neon, ali meni na ovaj gel super stoji i baš sam uživala letos. Zatim imamo ovaj crveni. Ovo crveno malo stranice je onaj debi, što sam vam rekla. Znači, ovo sam, ne znam, jednostavno sam zavolila crvenu boju. Ovo je još letos, mislim, za rođendan moj da sam ga baš koristila. I tada je još potrošen do kraja. Jako lijepo, onako klasična crvena. Zatim imam ovaj pink. Ovaj baby pink je, znači, sad ću da im, 77 Neblin se zove. Ovo je Maybelline, otišao je jako lako u toku leta, bez problema, znači ono. Zatim sljedeći, ovaj mi je zadao glavobolje, znači ovo je, samo da vidim kako se zove, Sheer Shimmer, wow, kako kreativno ime. Izgleda ovako, evo ga, u pitanju je, znači taj kao neki svetlo roza sa šimerom srebrnim koji jedva da se nešto vidi. Formula, znači boja je prelepa, ali formula je bila toliko loša, toliko onako
ne znam, gusta, pa sve nešto ostavlja tragove. Znaš, ako kad namažeš lak, pa onako, nema onako kompaktno da bude sve onako pokriveno jednako, nego onako dobiješ one linije. I sad ti napraviš još jedan kod, ali i dalje se te linije vide, pa ti napraviš još jedan, e, onda onako već počne da se zguzne, ne, znači katastrofa. Tako da ovaj ne bih vam preporučala od Avona. Zatim imamo sljedeći, e, za ovaj sam dobila dosta komplimenata. Evo ga, on izgleda ovako i evo, on je bio ovaj, bio je mislim skoro do vrha i fino sam ja to onako uspela da napravim neki napredak, ali nisam uspela do kraja da ga potrošim. Zove se, da vidimo, Naked Truth. Ovo je jedno od najlepših peščanih, hladnih, hladnih nude nijansi iz Avona i ovo je nešto bi svakom preporučila. Jako dobro izgleda, jako dobro izgleda. Znači, uredno, čisto, recimo ako tamnu odeću nosiš ili tako nešto, onako skroz je neutralan, predivan, baš je onako, prsti ti izgledaju duži, ne znam, obožam ovu nijansu. Tako da, čekaj da im, to je ovaj ovdje. Da, evo ga. Ne znam, ovdje mi nekako deluje možda malo tamnije nego što jeste na noktima, ali dobro, nemam pojma. Uglavnom, idemo dalje. Ovdje ispod je bila jedna od tih tamnih pokušaja, kao što možete vidjeti, pošto je jako loše prefarbano, ali ovo je inicijalna boja koju sam sebi zadala i nisam je ni pipnula. U pitanju je Flormar 011 Tender Salmon. Ovako je izgleda i nju prebacujem za 2019. Evo ga. Tako da, to je to. Zatim imamo ovu ljubičastu koju sam vam spominjala u onoj prvoj u prvom točkiću. Znači, to je ta ljubičasta koju sam sama pravila i potrošila. Fenomenalna, hladna, prelepa, prelepa. Zatim imamo ovu, ovo mi je ono kao uspomena Giga Mega. Ova je isto kao ona druga Catrice, ima taj zeleni, ali još više je naglašen, taj zeleni sjaj. Samo da vidim, 06 Call Me Princess. Evo ga, ovdje se baš vidi taj green. A kao pink, zlatno, kajsijasto, nešto na taj fazon je bila bojica. Zatim imamo ovaj plavi koji je također, znači ja ne znam šta, ovaj Morgan Taylor, nešto mi ne ide. Jako slab napredak, tako da njega prebacujem za sljedeću godinu. Zatim također imam još jedan koji sam sama pravila i njega također nisam, jednostavno nismo se družili. To je ovaj ovdje zeleni. Zatim imamo metalik koji sam uspjela da završim do kraja. Evo ga, on izgleda ovako, Metallic Effects, neki petal, nešto, platinum petal, evo što su im ti naslovi, njega sam do kraja potrošila, evo ga, grozno mi stoji, uopšte mi se ne sviđa. Zatim, također imamo Magic Effects Mineral Crush, još jedan, pored onog crvenog rubi, znači ta dva, evo ga, ova dva su bila iste kolekcije. Ovaj pink, znači za divno čudo, to je ovaj ovdje, evo ga, mi je dobro stojao. Ne znam kako i zašto i zbog čega, ali mi je super stojala ta boja. Mada nikad ne bi rekla, ne znam, baš mi je dobro stojala. Tako da, otpasam ruke, tako da, mine moje, znači ovo je sve, sve sam vam pokazala. Znači u suštini, da vidim samo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, znači jedino, znači 7 bojica nisam uspjela da završim. Ajde sad da ih stavimo ovako. Znači iz one prve imamo ovu, ovu i evo ga, ove tri jedino nisam uspjela iz prve table. A sa druge imam, evo ga, imam 4, da vidim da nisam nešto... U stvari ima još jedan, ovaj zeleni glitter koji imam na sebi. Znači ovo su te bojice koje nisam uspjela do kraja da završim, ali sam se stvarno trudila i nije da nisam ni pipnula. Dobro, neke nisam baš ni pipnula, ali dobro. Nebitno. Svakako sam zadovoljna, zadovoljna sam koliko vidim ovih malih iksića i koliko je stvari otišlo, znači blew my mind. Tako da to je to, u suštini. Očekujte intro za koji dan, gdje ću da vam pokažem šta sam uradila. Reći ću vam samo ovo, a to je da
Ja sam vama rekla u prošlom videu kako sam ja shvatila, da je meni jako puno, znači dve ove za cijelu godinu, kako ja ne mogu da se fokusiram, kako je to jako puno lakova. Znači, ja stoko naložila, stoko napalila, ja stoko, znači, zagrejana, da ću da eksplodiram sad koliko sam ono hiper za panovanje. I toliko sam gledala i prelazila preko cijele moje kolekcije i birala i mackala i razmišljala šta ću i kako ću. Da, ja ne da sam uzela dva, ja sam uzela tri. Tri ova imam. Tri. Tri. Znači, tri točkiće za 2019. godinu. Vi to kad budete vidjela, znači, pašite u nesvest. Tako da, u suštini, to je to, to je sve. Pokazala sam svoj success i dok sam stigla, jako sam zadovoljna, jako sam uzbuđena, jedva čekam sljedeći video da vam to sve pokažem. Nadam se da ste mi uživali još jednom, to ću uvijek da ponavljam naravno, ali hoću da vam kažem da definitivno, gmina, nemojte da dopustite sebi da bacate lakove. Ok, ako nešto nećeš da koristiš, ne treba ti da koristiš lakove koje tebi ne sviđaju, naravno, to samo je za specijalne probleme kao što sam ja. Šalim se, znači ni ja neću koristiti ako mi se ne sviđa boja. To je nešto što nije poenta u tome da na silu koristiš nešto. Ako ti se nešto ne sviđa, pokloni nekome ko znaš da će nositi tu boju. Ali, ako postoji boja koju znaš da voliš, kao što je recimo ova, koju ja obožavam, zašto to da stoji da se kvari? Znači, nema potrebe. Potrebno je samo malo discipline, samo malo kreativnosti, malo da se motivišeš, malo da se ono da stavi ispred sebe, neki stoji u kupatilu ili gdje već držiš lakove, znači da stalno imaš to na umu. Nema potrebe da se stvrdnu i da ih bacamo i mislim, da vestujemo i money i time i sve. Tako da, eto, to je to. I plus što ti kad stalno to mackaš, naučiš i nove tehnike, naučiš i nekako šta ti prija, eksperimentišeš malo sa nekim prahovima, šljokicama, nekim, ima hiljadu tih nekih zezalica, što možeš da se igraš, da budu da ispadnu neke nove fore, neke nove boje, kombinacije, itd., itd. Tako da, to je poenta ovog serijala i definitivno, gledajte, recimo, ima jako puno devojaka, ja najviše volim Pretty Pistol, obožavam je, ona me uvijek motiviše, ali eto, pogledajte, ima dosta stranih, ima dosta i kod nas koji rade, tako da svuda možete da pronađete inspiraciju i da budete uspešne u ovom tagu. Tako da, to je to, ljubim vas puno, a mi se vidimo u sljedećem videu. Jako sam srećna što smo ponovo izdržali ovu bateriju.